oduševljena sam atmosferom Ami hotela i osobljem. Svi su jako ljubazni, dočekali su me sa stihovima i cvećem. Muzika je lek i kad god snimam, kad god radim, mene muzika u stvari leči. Tako da ovaj album je na neki način i zatvorio taj jedan krug čitavog tog perioda, kao da se završilo i sad neka ide samo na lepo i na bolje.